vrhunske su bile naše dede. Ko to ne zna, nek se tornja. Ko to ne zna, nije čito. Ko to ne zna, taj je majmun čita. Onaj majmun što Tarzanu iza leđa postavlja bananu. Ko da Trezan ne ide ko fazan, samo ide Tarzan pravo, ti majmunska prazna glavo. Onaj ko se unazad oklizne, taj balegu nije čistio sa čizme. A moj đedo, bos po šumi gledo, da navata švabu, da oženi babu. Moj je đedo partizan, al veran je bio, on je samo moju babu oženio. Oženio, mnogo razveselio, i dalje ga slavi, i neha je, 26 godina, u politici pomena mu daje. Tad navodi sve titule đeda, tako treba, ko vidi, taj gleda. Da sam znala kao mala, ja bih svoje srce mlado ukokala.